Gde su sve seksi šopovi? Beži, bre. A, uzete me ven, kada? Oui. E poko? Ba, po un video. Ja sam izaš iz zatvora još, kažem. Video? Oui. Šta mi radimo? Ana, nemoj, Ana. To je otrov. On film une vidéo. Ah, c'est bien. On met. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Janko, tu je i... Lazarević, Ana. Ljudi, ovo je inače moja buduća žena pored mene. Šalim se. Danas radimo... 24 sata smo vezani lisicama, ali imamo jedan problem. Problem je što moramo da nađemo... Sexy shop. Imamo lisice. Što je taj problem? Sexy shop na svakih 2 minuta ovde. Ju, izvim, molim te. Da. Istina, ali Starbucks smo kupili kafu. To ćemo sve kasnije. Nalazimo se iz Munuroga. Da li si ti spremna za ovaj klip? Inače, idemo sada da kupimo lisice jer nismo spremni za ovaj video. To je najgore, ova je ulica stvarno celo seksi šopovima. Ovdje su sve seksi šopovi i sa leve i sa desne strane. Tako da ne znamo gdje ćemo prvo. Nama trebaju samo lisice. Ovdje ima da se prodavaju i ove DVD konfete. To je 10 evra ulaz. 25 evra smo platili ove lisice. U Parizu smo trenutno, došli smo ovdje na 7 dana i ovo je, ja mislim, posljednji dan. Danas idemo na stadion PSG-a. Kako se ovo radi? Znači... On iskusno to odvezuje. Ja bio zatvoro 30 puta. Pazite ovo. I možeš ovako da staviš i kad ja sad vežem lisicu, ali bolje na levu ruku da meni bude desna pri svemu. Znači, aha, okay, znači kad ovo zavežemo, nemoj jako. Evo ljudi, kupili smo rije lisice iz zatvora, ćala je poslo. Ovo je jedini način da otvorite ove lisice, to jest ovaj ključić. Kad gurnete ovaj ključić, moći ćete da otvorite. Danas smo vezani 24 sata u Parizu lisicama, a vi obavezno ostavite like ako želite još ovakvih klipova, bre! Tako da ljudi, rado ne bude sramoti sva. Da, idemo, što radimo prvo? Kako ja tako kažem? Šta kažeš? Kad treba da te budu... Mnogo si poružala. Šta je ružno? Šalim se, čudno si mi nekako. Ne, reci mi sad, šta je nije? Nije, sve okej, opušteno, sprdno se. Ljudi, pazite ovo, idemo prvo na stadion Paris Saint-Germain, pa poslije vidjet ćemo šta ćemo da radimo. Ajde! Pa ajde, šta treba da ja da radim? Kreni. Pa treba nam ranac. Mnogo smo slobodi. Ajde. Nemoj da me bučeš, Ana, nisam ti ja svinja. A boli me. Mama. Znači, bit ćemo... Rekli bi tako da sam poružnjala, da sam ružna. Ovo u ranac? Da, da, sve u ranac. Na grbu si te kamile. Na grbu si te... Šta ti je reći? Beži, bre, prorogutala sam u parfem. Ajde. Ne mogu ja, ne mogu. Možeš, Ana, kako ne možeš? Ajde, zatvorit će mi se pijat. Mama nije... Pokoraj. Ono što je ostalo. Evo, kreći. Ajde, nemoj telefon. Ne znam, Ana, gledaj. Ruku, Stefane. Ajde, Ana, samo foliraš, aj izlazi. Ne mogu više ne te gledam. Stani, moram da uzem karticu. Dobre! Više! Ajde, izađite. Vidimo sve. Pije mi se voda. Izađite. Znaš šta je problem? Što mi nismo poneli ovaj ključ za lisice. Ne možemo da otključamo. Mnogo smaraš. Moramo biti zajedno ovako ceo dan. Vade, vade. Jel čuješ, Ana? Neću ljudi da mi glede ko rekare da ovo... Pa ne možemo da skinemo ovo. Stavi u tvoj džep, stavi u džep. Šta da stavimo u džep? Ruke? Ana, neko će misli da smo na potrenici, policija će nas uhapsiti. Ne idete sa mnom na pijecu, produžavate... Mi ovo, vi živite na 40. spratu. Inače, ljudi, Anin stan je na 40. spratu, uši mi zvone svaki dan. Na 40. spratu. A na kojem? 32. Pa isto je to, samo 8 sedona. Ljudi, Ana želi da ide u cirkus. Da. Znači, posle stadiona želi da ide u cirkus, pa samo i za cirkus. Inače, dalje smo vezani, mama koja ne veruje šta radimo. Inače, moramo da vam ispričamo jednu priču koja se desila pre 3 dana. Kod Mu Marta smo bili i ja sam tu pokušavao nešto da radim s loptom i tad smo kupili lisice. Kad smo krenuli da snijamo klip. I meni su lisice ispale, ljudi su se toliko smijeli. Znači, nije vam jasno, stavit ću mu ovdje teo da vidite kako je to izgledalo.
Mara me Ana 24 sata vezu na lisicama. Nalazimo se ispred stadiona Paris Saint-Germain. Tako da vidimo se malo kasnije, idemo da tražimo ulaz. Ljudi, došli smo u šop Paris Saint-Germaina. Ana je kupila trenerke, pokaži Ana. Vezali smo se sad, odvezali smo se jer je Ana debil. Htjela da ide na svoju stranu, ja na svoju. Tako da nastavljamo, čekamo red. Ovdje se čeka red predugo. Ostajemo da budemo vezani. Ljudi misle da smo u zatvoru, gledaju ko ludaci. I ljudi, i ovdje smo vezani. Blamira me ovdje ispred ljudi. Smo da posjetimo stadion. Ništa se ne vidi, nažalost. Malo pre kad su meni, kad sam stavio liste da se slikam, ljudi su pitali kao da sam ja izašao iz policije. Znači, ja ne znam šta se dešava. Da. Idemo sada dole. Da, ja moram da se održam da snimim samo dole neki deo spota, jer ovdje izgleda brutalno. Baš dobro izgleda. I dalje smo vezani, samo kad smo se slikali, morali smo da se odvežemo. Znači, ja mislim... Da nas ljudi gledaju kao da nismo normalni. Možda ti mene za te... Gledajte Stefanovu ruku od palačinke. Uj. Sada da kupimo vodu, jeli smo palačinku, dole su nam poklonili na stadionu, šalim se. Inače, ovdje palačinka 5 evra jedna, znači ne da ne valja, ne valja. Ne, valja, ali je minijatorna. Hello. Do lu si vol pe, lol. Do lu? Yes. Il a trois français. Ok. Šta si rekao? Pa kako je onda 6? Znači 6 evra dve vode, dve palačinke 8 evra, thank you. Al dobro. Al dobijamo. Da vidimo kakva je to voda. Brate, iz bunara. 500 dinara košta voda, probaj. Da vidimo. Ana, nemoj, Ana. To je otrov. Odvratna je voda. Kako odvratna? Voda po voda. Na svu sreću nisam kupila. Na svu sreću. Vam pokažemo koja je to predstava u pitanju. Mi smo ovdje nekih 4 sata. Posudjali smo sedno 13 puta. Zato što Ana, njoj se ne snima TikTok. Znači, objasni se. Ne, nego moj snimao za sekund, tvoj 2 sata se snima. Pa dobro, šta ima veze, moramo se podružiti za bilo šta. For my YouTube channel, I'm YouTuber. Ah, mais je comprends pas. On filme 24 heures, on est enfermé avec ça. Ah, vous êtes fermé 24 heures? Oui. Et pourquoi? Bah pour une vidéo. Ja sam izašao iz zatvora još, kažem. Oui. Ah là, je peux vous aider? Yes, real, real. Ah, oui. Voilà. Spasio je, znači, Anu. Ana, vraćaj ruku, ne. Vraćaj. Burazer iskusan, u zatvoru proveo 5 godina. A, komo vi pasela glasi za? Oui. Porkua, lol. Au revoir. Au revoir. Znači, sad se gužva napravila, ljudi nas gledaju kao budale. Au revoir. On filme un video. Ah, c'est bien. On misli da sam u zatvoru. 24 heures, on est enfermé avec ça. Savi. Šta rekao? Čemu to znaš? Nisam razumela. Ni ja nisam razumela. Ljudi izlazimo ispred stadiona, ljudi nas i dalje gledaju kao idiote. Kao i što i jesmo. E, gdje ćemo mi? Mi izašli. A što smo izašli kad bude skontali? Ništa, ljudi, idemo da zovemo taksi, pa vam se javimo kasnije. Samo je veliki problem što sam kupio ja ove seksi lisice i da se Ana ne bi uvredila. Ana ne smije ovog tijela ovo. Ana, ovo da vidiš šta sam ja kupio, moraš okreneš glavu. Znači, ljudi... Šta si kupio? Ne možeš da vidiš. Pazite, ovo ne smije ona da vidi, morat ćemo ovo sve da skinemo i da... Ovo šta sam kupila? Ja to neću nositi. Nije, pa skinu kao rekao sam ti, čekaj. Preko rešili smo lisice, u Parizu su nam oduzeli liste na aerodromu i kameru su nam oduzeli, karticu da vide šta smo oni snimali jer je na aerodromu tamo zabranjeno snimanje, gubljenje lomao. Ana je sinač obukla kao da je zima, kao da je krenula na skijanju, jaknu obukla, šta će ti jaknu? To onaj beli preletačević, idemo u školu sa onim burazirom kao. Spredno sam. Ovo je, ljudi, baš ti delisno. Čekaj, da skini jaknu. Ma skini jaknu. Kako je bude hlad. Ništa. Ajde, se nasjede, idemo, jeste karting, vozimo karting zajedno. Sad ovdje ćemo, možda da napravimo haos. Ajde, moraš ti da uvijem štame. Ajde, dođi. Ajde ti dođi u mene ovako. Da ti ja prebacim na to sjedište tamo. Ajde. Sad mi polim grupu. Ali sad pazim. Pa ne mogu tako, pa ste da me ne bo boli. Čekaj, ovako. Daj ruku. Ajde. Šta mi radimo? Ne! Čekaj, stani. Aj sad, prebaci se tamo. Ne možeš? Au, ode meni, polako. GG auto. To je to. Šta je, pa sam ja kriv?
U Parizu nismo bili vezani 24 sata, nastavljamo u Beogradu zato što su nam oduzeli kameru. Ispričaj nam šta se desilo. Rekla sam Stefanu da lisice ne može da stavlja ručni prtljak, niti da može vodu više od ne znam koliko, 25 mililitra. Što? 100 mililitra, uzeli su mi dve boce. Nebitno, dve boce. Onog za slow mod. Slow mod, stvarno. Ljudi, ništa da vam ja kažem, pošto sam poslala teški slow mod, jedna izgovora reči. Oduzeli su mi dva parfema i ono za skidanje šminke La Roche što mi je Ana kupila kao poklon. Jebe ga ti što mi kupiš kao poklon, Bog to oduzme laganica. Šalim se, okej. Okay. Kad smo bili u Parizu, oduzeli su lisice i uzeli su nam kameru. To jest karticu su nam uzeli. Da... Sramota. Putamo do kartinga, ja mislim, jedno 45 minuta. Mi 45 minuta moramo biti ovdje vezani, to je već sat vremena. Mi smo se posveđali već tri puta kad smo krenuli. Pa to si ti si problematična. Cringe na vaci. Oćemo, gdje se njima napad da se bijemo? Bezat će, bijedeć, baraj. Beži, druži, pa nemoj da sviraš, prete ti ljudi, Ana. Šta sviraš ljudima kad ti prete? Meni je već ovdje pojavljena žila. Aaaa! Stvarno si debilana, gledaj ovo sva... Jao, tamo će gužva da nas uvali. Pa, zato sam ti rekla. Pa što mi nisi rekla tad? Moram zapravim prozor da ne srvotim se u gužu. Što mi nisi rekla onda tad? Pa znam ju na duhuju. Mislim da Ana se zaljubila u mene, nakon 4 godine našeg druženja, ne, okej. A zašto, nakon 5 godina našeg društva, da družimo se 5 godina, jesi se zaljubila u mene, iskreno, nemoj! Jesi zaljubila u mene, iskreno sad priznaj. Ne. Nisi? Ne, što je vozi. Idem da pogine. Budala. Inače, cijel dan ćemo biti vezani, cijel dan ćeš da me smaraš. Ajde. Au! Daj mi ruku. Ljudi, mi smo zajedno. Šalim se. Izvano bi ti to voleo. Dobro, ništa onda. Tražim devojku koja će snimati ovaj klip sa mnom, ali da je sa mnom u vezi. Kako ti tražiš? Tako da tražim devojku i devojke, javljajte se na Instagramu, možete u komentaru da se javite sa CV-om. Aaaa! Budi zanimljiva, brate, samo čutiš jebo, taj kaže nešto. Da, kako mi ovo boli. Šta te boli? Vidite. Šta? Svi nam se smeju. Morate. U neki živac si me potrefio. Kako, pa ti si mene pogodila u živac, volim. E, moram da ti vratim. I vi poslije kažete, nasilje na muškarcima je dozvoljeno. Ljudi, ona me bije svaki dan. Wow. Ljudi, stigli smo na karting, evo nas ispred kartinga. Idemo sada zajedno da vozimo karting. Ja mislim da ovdje ima karting za dvoje. Ja ću da vozim. Ja. Gdje ćeš? Ajde, moraš na ovu stranu opet. Ili hoćeš na ja tu? Aj ti, molim te. Au. Stefane! Pazi, sjebat ću nešto. Ja umirem, sve ono ti kažem sad. Stani, lijepi mi se neko ovdje. Ajde, Stefane. Ajde! Lijepi se na mene, sve ono ti kažem. Ljudi, idemo na karting. Sada će GoPro da stoji na kacigu, pošto je zabranjeno snimanje ovako rukom. Tako da, spremite se, valjda će dobro ispast. Malo će ovo biti zajebano, pošto ću ja voziti. Ne možete samo tako da dođete i da radite što hoćete. Pa samo da vozimo jedan krug. Pa da, ali ne možete da vozite vezan. Pa ništa, onda... Evo, svakako je puklo. Gdje je ovaj krug? Ne znam. Kako su nam pukle? Čekaj, da mi imamo... Da, ali ovo ide 20 na sat, brate. Kako osjećaš sada? Nikad više neću da vozim s tobom. Što? Uljuljao si me, znači sve me boli, sve. Leđa ne osjećam, leđa... Pukle su nam lisice, to je najveći problem.
Ljudi, moramo da nađemo čeki da bi popravili ove ili da nađemo neki kamen u blizini. Idemo da večeramo, hoćemo postati na film. Ajde. Aj polako prvo. Polako, ajde. Ajde još jednom, ali ne toliko jako. Ajde jače. Popravili smo lise, na kraju smo došli u galeriji. Lisice su pukle, zamislite da lisice puknu tokom toga, inače su lisice za to. Znači, Bože, sačuvaj. Gle, nemoj da me vučeš. Ovdje mi se pojavile tri snove. Oću. Šta? Jedno. Ajde. Nemo koliko košta jedno. Koliko košta jedno, daj meni. Hoćemo da uzmemo, pošto nema nikog ovdje. Dođi. Ježi, da ste pregledali šta. Dođi jedno, brate. Nema, nema, nema nikog, ajde. Jana niko ne radi ovdje, ajde uzmemo jednu bar. Ne radi neko? Ajde, možemo da uzmemo samo jednu? Samo jednu? Ok. Znači, ljudi, ja sam teo samo jedno, prijatelje, kolega. Znači, ljudi, gledaju po te bile, ne? Možemo gore da si? Da. Sam mi se pade što što... Ne sjedi Jana tu neko, ti, jel ti vidiš ovo? Če, snimi, snimi ovo, gle. Znači, sam malo, ajde. Dobro, ovo je, trenutno smo u Pupinu, restoran u galeriji. Kako ja da skinem torbicu? Nikako, ček da vidim. Hajde daj mi ovo. Ne, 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 daj meni ovo. Ovo. Sad treba ona drugi tu. Hajde, ste prezadavići. Čekaj sami. Zaglavio sam se, bez evancije, gledaj ovo. Prijatelj. Čekaj, moram onda ovdje nego otkopčati. Kako da skineš torbicu? Znam ja kako možeš da skineš. E, to. Sad to stavi, morate prođe kroz noge dole. Ajde. Ajko, nula u glavi, čekaj. Nula i u glavi. Stani. Ne, možeš to stvoriti. Ču ovako da visi. Ništa, ne krisi onda, nema veze. To je to. Ja ću da jedem. Meni može piletina s parmezanom, pude konflit. Šta ćeš ti, Ana? Klasika, znaš. Pileći pate. Pate, da. Pate. Šta ćeš ti, brate? Ja ću pasto neku, brate, koja je najbolja? Imamo tu karbonaru birovu. Može, može karbonara, može dogovore. To je to. To je to, brate. Za piće šta ćemo? Za piće nam daj tri vodke, tri Red Bulla i... Šanac. Nije normalno. Neće. Šanča, real, mislim, je dobro. Pa, ceđena, ono malo... Ne, je zdrava. Kako nije zdrava, najzdravija u razlogu. Da. Beremo je. Direktno beramo, cedimo ovdje, to je to. Ništa, meni može, to je jedna velika voda. I meni može hled, Znači, šta sam ja sve pao? Nisam zapopću ništa. Znači, hled, piletina, duži sa mlekom, ceđena i velika voda. I velika voda. O, u što sam ja dobio, druže, krekići nama. Izvalite. Stefan. Eksto. Ljudi, prijatno uživajte. Hvala. Hvala. Ana inače jede, moram ja da uzmem Ana ovo. Ja, desna, desna. Ne mogu da jedem sobom. Pa ništa, privuću onda vam. Tako. Daj. Uli, dobro jedeš. Naravno. Pa se zamenimo hranu. Ne. Ništa, ljudi, sad jedemo. Inače, napravili smo ovo mi sami. Da, ali možemo da jedemo kao što vidite. Možemo da jedemo normalno, iskreno. Ja sam mislila da ćemo se klati, ali dobro. Inače, napišite u komentaru broj od 1 do 5000 i ako pogodite broj koji sam ja zamislio, dobijate date sa mnom. Ne razumijem. Dobijate date sa mnom, znači provodim 24 sata sa fanom, napišite broj od 1 do 5000 broja u komentaru i ja ću da izvučem taj broj u sutrašnjem klipu ili u klipu koji će izaći nakon par dana. Obavezno uključite i notifikacije, zvonce da vam dolaze obavještenja o novom klipu. I za kraj dana smo došli u Cineplex. Vezani smo inače kod debili, ljudi nas gledaju. Inače, da, ovaj klip smo inače krenuli u Parizu da snijamo, završavamo ga u Srbiji, sad ćemo da idemo na film, dodatno mu film Vezani. Možeš li tu pasti neki poljubac? Ne. Recimo. Ne? Ne. Ja, ljudi, ne znam, aj pišite u komentaru, da li smo mi lep par, da li želite da se poljubimo na to, sad ovdje nema nikog. Ne znam, ljudi, ovdje može svašta da se... Sada si, pazi se sad. Mrak, 3, 2, 1. Pazi, pašiš. Ovo je GG. Ovako. Hoćemo negde gore.
Evo nas, inače Cineplex nam uvijek izlazi u susret, tako da hvala puno Cineplexu što nam izlazi u susret. Došli smo da stavi ovdje kokica, Ana. Pa neću. Dođi sad. Šta? Ana se plašila. Više sa mnom već ja snimam klip. Dobro, daj mi kokice. Dobro, daj mi kokice. Možeš jednom da dobiješ. Ne mogu da dobijem jedan poljubac u obraz. Možeš. Pa ne sam te, ne mislim si je ugriz budalo. Aj, pa, aj poljubi me sad ozbiljno. Ajde. Umazala sam se. Poljubi me, poljubi me, poljubi me. Znala sam. Dobra, ajde, zajebam se, neće više. Ljudi, bližimo se što brže poljubcu, budite uz mene u komentarima, pratite me. Napokon ćemo poljubiti. Anu Lazarević. E, vidite da mi dopušta poljubac, polako, polako. Pa će biti, tako, kako on ide fora? Ne, ne. Ništa, ništa, pa dete, kako beše? Drugari, drugari, pa drugo stanje. Biće ljudi drugari, drugari, pa drugo stanje. Drug, drug, pa drugo stanje. Ne možeš biti drugo stanje. Drug, drug, zajebavam. Koliko me jako udarila, druže, šta je ovo? Zajebavam se, Ana. Ne mogu više da budem vezan ovom osobom ni na Messengeru, ni na WhatsAppu. Znači, hoću da se odvežem. Ne, a shopping si zaboravio. I shopping hoćeš? Da, ajde. Ma, beži, brate, moram da se odvežem. Ne, obećao si mi. Oći shopping plus, ja ću nakon ovog videa bankrutirati i postavit ću onu tabelu ispod da mi donirate. Izgubila sam celan zbog tebe, moraš da mi ugađaš. Lajkujte ovaj video ako želite sata, govorim Ani da. O, pa da, kako da ne. Mogu samo da se ime govorim 24 sata, Ani ne i beži tamo. Tako da to bi bio možda bolji klip. Što? Šalim se, snimit ćemo to ako ovaj klip skupi nekih 30.000 pregleda. Druže, smanjio lajkove na preglede. Ništa, idemo sada, smorio sam brate, ustaj ovdje. Ljudi, završio se film, znači, završava se film da se... A, udruži. Ja ću da umrem od sramota. Umreću od sramota. Sve da se pokupio, Stefan. Ljudi, nekako smo se naterali. Ja jedem kokice koje su bile u Gandhi. To je sa onom pokrivaču. Stefan, uglavnom, ljudi, završio se film. A ljudi ulaze. Da. Nije, to je 9 sata. Vidite, light van preko 50. Šta ovaj vozi kao da vozi tank? Hvala. To je bilo to, nadamo se da ste uživali, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal, posjetite Anin kanal, link imate u opisu, zapratite nas na Instagramu. 50.000 lajkova za nastavak ovakvih klipova. Jedan sam istrpio sebe, kamo li Anu, tako da ljudi, nadamo se da ste uživali, vidimo u sljedećem klipu, a do tada imate posla. Vaš, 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 vaš.